Είμαι σούπερ σπιούν και μάδε τον εικονέο τσέκουγε. Ποιο τσέκανε πρέζα μόνο. Super špijunke. Hollywoodska brda, 7:38 ujutru. Wow, gdje sam ja? Nije bitno. Jer kada ja završim, nikoga neće da bude briga za tebe ili bilo koju drugu slavnu osobu. Osim mene, naravno. Molim te, ne! Kasnim na probu! Krađa slavnih. Mali u kampus, 10:35 ujutru. Malo udesno! Šta? Rekao desno, luzeru! Oh. Teško mašinerijom na univerzitetu je opasno, Mandy. Da, posebno za nas. I čemu sve to i onako služi? Lovac na talente dolazi na mali U i želim da mu pokažem svoj potpisani hod. Je Lana ozbiljna? Hodanje je njen talent. Ovo moram da vidim. Ti si sigurno, Mandy? Da. Nisam vidio takav hod još od Helene Gordanove, najvećeg supermodela na svetu. Nažalost, ti nisi Helena. Doviđenja. Čekajte! Nemojte ići! Mogu li, molim vas, da probam ponovo? Molim vas! Nisam imala pojma da je Oinki svinjata tupa. Delike! Ako se ne izvučem, draga... Ne, ne možeš tako da razmišljaš, John. Imam ozbiljno inficiranu zanokticu dušo, a doktori mi ne daju prevelike nade. Hteo sam da znaš koliko te volim. Ljubav na železničkoj stanici? To mi je najdraži film Reda Smitha. Red je baš sladak. Pitanje je, zašto to Jerry gleda? Očigledno ima dobar ukus. U stvari, devojke, film je iz čisto poslovnih razloga. Jutros rano je prijavljen nestanak Reda Smitha. Otišao je na trčanje i nestao. Oh, ne! Red je bio sred snimanja četvrtog nastavka iz zaista odlične serije filmova Sunset. Prvo je bio ljubav na železničkoj stanici, onda ljubav na benzinskoj stanici, a zatim ljubav na stanici podzemne. Bojim se i da pitam kako je trebalo da se zove četvrti nastavak. Ljubav na svemirskoj stanici? Možeš li da zamisliš Redovu meku kosu u bestežinskom stanju? Iskreno mogu da kažem ne. Idite sada u Radovu kuću i potražite neke tragove. I onda šta čekamo? A? Da, opremi nas, Jerry, i krećemo! Dobit ćete frekventno modulirani prsten, ručni sat testera, ledeno-hladan osveživač daha, rubin crveni laserski ruž i režuće dijamantske minđuše. Ovo će da bude brak za druženje sa, spašavanje Reda Smitha. Sigurno hoće. A sada zbogom, špijunke, i srećno. Rezidencija Reda Smitha, 1:04 popodne. Red je najslavnija osoba na svetu. Ne možemo da odemo do njegove kuće i pozvonimo na vrata. Zato imamo ovo. Instalateri kablovske. Odlično, Sammy. A
jel imate ideju kako da prođemo redov tehnološki savršen alarm i njegovog telohranitelja? Wow! Vreme je za malo frekventne modulacije, zahvaljujući Jerryjevom prstenu. Ne mogu da verujem koliko je Red ozbiljno shvata svoje filmske suvenire. Ima pravi oltar. Ne mogu da verujem da Clover isprobava nečiju ofucanu staru maramu. Kaubojska ljubavna priča mi je jedan od pet najboljih filmova. I totalno mi je promenio život. Sada tek shvatam koliko kauboji mogu da budu zgodni. Nagrada zlatni tost. Red je bio tost Tinseltowna 3 godine za redom. Ko čuva odvratne stare zavoje i još ih urali? Oh, to nisu bilo kakvi zavoji, Semi. To su zavoji iz filma koji je Jerry gledao u kancelariji. Njima je osvojio prvu platinastu kuglu. Ok, špijuni, vreme je da se fokusiramo na prave tragove. Brzo, sakrimo se! Red Split! Ko ste vi i šta radite u mom ormaru? Mi smo... iz Novakom Kablovske. Došli smo da vam pojačamo satelitski prijem. Pitanje je, jeste li vi dobro? Ne izgledate baš najbolje. Ja sam najbolji romantični glumac na svetu. Zašto ne bih bio dobro? Za početak, cipele su vam blatnjave, a u kući ste. Da li znate odakle vam to? Usput, prijavljen je i vaš nestanak. Kako to da sam nestao kada stojim baš ovde? Vas tri puno znate za instalatere kablovske. Mi smo samo veliki fanovi. Možete li da uradite vaš zaštitni pokret? Zaštitni pokret? Možemo da objasnimo. Njemu smo već objasnile. Vidimo se! Ručni sat testeru. Hey! Odlično, Clover. To je bilo super blizu. Ovo je najslađa stvar koju sam ikad videla. To je redov robot pomoćnik iz filma Svemirski vojnici. Kukavici, dozvolimo nekoj gomili šrapova da nas redi. Gutaj moju super špijunsku prašinu! Devojke, balkon! Možemo preko njega da pobegnemo! Okej, to definitivno nije bilo u filmu! Sveža sveživač za grlo bi trebalo da ga ohladi. Više čudno. Da, kao da je Red potpuno izgubio svoj romantični imidž glavnog lika. Da, Red se ponaša malo čudno. I više od toga, nije znao svoj zaštitni pokret, onaj po kome je poznat. I nije mogao da se seti odakle svo to blato na njegovim patikama. Ili da je uopšte nestao. Poslaću Jerryju uzorak blata da vidimo ima li u tome kakav trag i da mu kažemo da se Red vratio svojoj kući. Koliko god ne volim da napuštam Bel Air, moramo u školu. Krećemo, Clover. Da pogodim, pokazat ćeš svetu kako si ti u stvari izmislila melodramu. Nije važno. Srećom, uspjela sam da ubedim lovca na talente da mi da još jednu priliku. Ne zahvaljujući tom vašem roktapcu. Kad smo već kod Oinkija, jesi ga videla? Ne,
i pobrini se da mi skloniš tu svinju sa puta. Ja tražim ozbiljnu glumicu sa ozbiljnim talentom. Ozbiljno? Nema problema. Zar nisi čuo grozne vesti? Nisu im se svidjele moje kreacije. Nisam se upisala u modnu školu. Sada nikada neću moći da ostvarim svoj san da postanem svetski poznata dizajnerka. Dovoljno sam video. Prijetan dan. Ta tvoja glupa svinja sve uništava! Da, baš melodramatično. Zdravo, devojke. Nemoj mi reći da već imaš rezultate analize blata. Nažalost, zovem vas zbog malo važnije stvari. Međunarodna pevačka senzacija Jason Wibler je upravo nestao. O, ne! Ne, Jason Wibler! Obožavam njegov hit! Droga, droga, droga! I to nije sve. Dogodio se treći pokušaj otmice španske fudbalske zvezde Alessandra. Alessandro mi je stvarno najzgodniji sportista! Niko ne može udariti kao Sandro! Da, da, vi, devojke, odmah krenite u Španiju u slučaju još jednog pokušaja otmice. Nema frke, Jerry, kada krećemo? Ništa nije bolje od odmah. Fudbalski stadion, Španija, 9:34 ujutro. Wow! Idemo po redu. Prvo da se uklopimo. Izgleda da ima high-tech pomoć. Ne! Moja srećna lopta! Sandrovi potezi stvarno preko se gravitaciji. Moramo da mu pomognemo. Zgrabite te lopte. Ej! Spusti me dole. U pomoć, u pomoć! Semi, izgledaš kao da si videla duha. Tako nekako. Videla sam KH logo na repu Cepelina. Deluje mi jako poznato. Ali zašto ne znam odakle? Imamo loše vesti, Jerry. Zlikovac je upravo pobegao sa Alessandrom. O, Bože! Ima li novosti o blatu? To je blato iz Hollywoodskih brda. Vratite se damo i vidite da li možete da pronađete još neki trag. Tati nikada ne zastari. Hollywoodska brda, 4:32 popodne. Ako želimo neku prljavštinu o redu, bolje da gledamo pristup Bel-Airu. Čekaj, mislim da imam nešto. Ova moje. Ti otisi definitivno pripadaju redu Smithu. Okej, kako to možeš da znaš, Clover? Dok smo se krile u redovom armaru, pogledala sam njegove cipele. Očigledno. Imao je 6 pari istih patika kao one koje je nosio. Svaka čast, Clover. Ali to još ne objašnjava njegov iznenadni nestanak. Ne, ali ovo objašnjava. Skrivena vrata. Ručni sat, Estero, učini svoje. Wow, ovo je neko podzemno skrovište. Wow! I to ne bilo kako. Ovo je baš imitacija podzemne rezidencije. Šta je to? O, ne! Jason Wibler! Alessandro! Mislim da sam se upravo setila šta logo KH na letelici znači, Semi. Kapetan Hayes! Voleo bih da kažem da je lepo što opet vidim vas, špijunke. Nažalost, ne mogu. Zato što nije. Da pogodim. Opet si dobio gadan slučaj sindroma obožavanja slavnih. Trebalo bi stvarno da odeš kod nekog doktora. Dobar pokušaj. Ali dosadilo mi je da se samo družim sa slavnima, pa sam odlučio da postanem jedan od njih. Zar ne bi trebalo da budeš naš poznat da bi bio slavan? Čista formalnost.
zahvaljujući mom vernom uređaju koji krade talenat najvećih svetskih zvezdi. Ukrao si redom zaštitni pokret čudovište! Takođe sam ukrao i glumačke veštine. Uskoro ću imati glas Jasona Wiblera i Alessandrove fudbalske poteze. A to je tek početak! Draga, draga, oh, kao draga, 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 yeah, uvek budimo ja. Nemoguće! Kapetan Hayes je sad talentovan pevač i fudbaler! Da ne pominjemo da je skroz neodoljiv! Ali nema šanse da mi padnemo na to! Drago mi je da uživate u predstavi, a sada me izvinite, vreme je. Kada moja rezidencija iznikne, preimenovat će ovo mesto u Hejsova brda. Po meni i mojim mnogim talentima. O čemu je on to pričao? Kada moja rezidencija iznikne? Ko zna? Gomila zlikovaca sa kojima se susrećemo su potpuno ludi. Idemo, špijunke! Moramo da rešimo četvorostruki problem. Pevač, glumac, sportista i totalni ludak! Nažalost, ovaj kavez je od ugljenikovih spojeva i čvrst je poput dijamanta. Na sreću, ništa ne reže kroz dijamante kao dijamantno režeće minđuše. Odlično, Clover. Oslobodimo se sada Jasona Wiblera i Alessandra, a onda da sprečimo lažnu slavu kapetana Hayesa. Sa tobom smo, Sammy. Još si slađi, uživo. Mogu li da dobijem tvoj autogram? Ne verujem da ću ovo reći, ali... Dosta zaljubljivanja. Alo, međunarodni zlikovac je tamo dole. O ne, to zvuče kao zemljotres. Brzo, moramo da sredimo zvezdu u sporu. To definitivno objašnjava podrtavanje. Da ne spominjem koliko objašnjava misteriju kuće. Kapetan Hayes će imati svoj slavni debi zajedno sa svojom kućom. Moramo da ga zaustavimo pre nego što uništi svetski poznata Hollywoodska brda. Nažalost, malo kasnite za to. Znale da je Red glumio svetski poznatog cirkuzante u jednom od svojih filmova? Da, naravno. Samo sam mislila da su to specijalni efekti. Smatrajte se srećnicama. Imate sedišta u prvom redu na debiju buduće ikone kapetana Hayesa. Grozna ti je ova predstava. Da, zahtevam povraćaj novca. Možeš li da dohvatiš moj džep i uzmeš laserski ruž? Mislim da mogu. Ne! Imam ga. Spasila si nas, Clover. Vreme je da demobilišemo ovog samozvanog idola. Draga, draga, oh, kao draga, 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 yo, uvek budi moja. Vratit ću se. Lepo si smestila tog luzera u super hladnu anonimnost, Sammy. Zdravo, devojke. Još jedan dobro obavljen posao. Teško je da budemo srećni kada su Hollywoodska brda uništena. Bez brige, Vupov tim za čišćenje posle katastrofe je na putu ovamo. Šta će da bude sa totalno neslavnim kapitanom Hayesom? On ide u našu Vup zatvorsku ustanovu, gde će biti poznat samo po tome što je kriminalac. Ne zaboravite da vratite Alessandra.
Sandro njegovu staru slavu. Njegova ekipa igra polufinale sljedeće nedelje. Da, da, također ćemo da vratimo glas Jasonu Wibleru i glumačke sposobnosti Radu Smithu. Da ne uskratimo publici ljubav na svemirskoj stanici. Kada smo već kod toga, možeš li da nam nabaviš karte za premijeru njegovog filma? Jerry? Jerry? Sigurna sam da će se pobrinuti. Ovo ti je zadnja prilika, Mandy. Verujte mi, nećete biti razočarani. Pusti muziku! Dovoljno sam video. Mislite, dovoljno ste čuli, jel da? Ko je vlasnik ove talentovane svinjice? Ima savršen tajming. Želim odmah da sklopim ugovor. Ime mu je Oinki. Oinki će da bude veća zvezda od Jasona Wiblera. Produkcija srpske lokalizacije. Nickelodeon. VSI Studios. Prevod, tehnička i tonska obrada, BSI, studio Gold.net. Ulog je tumačili Jadranka Bugarski, Mihajla Stamenković, Aleksandra Širkić i Branislav Platiša.